I dalje smo u grupi zakona o zdravlju i tiče se izbora predsednika Republike, gde kaže član 1. u Zakonu o izboru predsednika Republike, Službeni glasnik Republike Srbije broj 111 od 2007. godine i 104 od 2009. godine, u članu 11. stav 3. posle tačke 2. dodaje se tačka 2a koja glasi: lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. Član 2. ovaj zakon stupa na snagu 8. dana od dana objavljivanja u Službenom glasniku. Znači, predlažem da se na vašu radost, ne za postojećeg predsednika, nego za izbor sledećeg predsednika, uvede obavezan lekarski pregled. Da budemo sigurni da kandidati za predsednike, ne jedan, nego koliko god da ih bude, imaju bar taj minimum sposobnosti zdravstvene kao što je neophodno za ljude koji se bave nekim manje važnim poslovima u državnoj upravi, kao što su referenti, kao što su ljudi koji rade u kuhinji, koji rade u distribuciji pošte, koji rade u obradi predmeta, i da se time stvore uslovi da se spreči da, ne dao Bog nam se desi, da predsednik države bude neko ko je zdravstveno nesposoban. To prvo nije dobro za njega, jer time se on izlaže naporima koji su nesrazmerni njegovom zdravstvenom stanju, ali to nije dobro ni za državu, jer u takvim naporima, bilo da je zdravstveno stanje fiziološki ili psihološki ili psihijatrijski problematično, to može da izazove posledice ne samo po njega lično, nego i po građane Srbije. Govorim, naravno, još jednom, ovaj zakon ne može da ima retroaktivno dejstvo, tako da sa te strane su neki zaštićeni, ali je to jedno ulaganje u budućnost. To nam se neće, ako to uradimo danas, neće nam se desiti da, recimo, imamo predsednika koji, recimo, juče ode da otvori neku onkološku kliniku i kaže sad će biti sve mnogo bolje, a onda ga prevare pa danas ta klinika ne radi. Nema nikog tamo. Ne rade ni ti aparati koji kao leče, koji rešavaju sve. Ili su ga prevarili, ili čovek laže, a to nije dobro. Može da, ovo bi bila preventiva, da nam se ne desi da nam neki predsednik obeća fabriku čipova u Pančevu, Mabudala ili Mubadala, ne znam koja beše firma od te dve, ne sećam se u ovom trenutku, a da posle od toga nema ništa. Ili da imamo predsednika koji nam pravi onaj čuveni kanal koji spaja dva rečna sliva, Egejski i Crnomorski, pa onda, ova reka Morava, pošto je ona najugroženija, ne zna gde da ide, na koju stranu, nizvodno ili uzvodno. Da bismo sprečili sve te ludosti, glasajte za ovaj zakon.